Možeš si ti neki opasno. Pusti ga da se crvi tu, bre, nek se crvi tu. Možeš samo da mi se sagneš, dečko. Crvlje za to, sporski pozdrav, brate. Legni, bravo, Kjer, legni, bravo. Bra, on si poslušan, brate. Kako si poslušan? A će ga poslati, Mango? Više sila? Da. Hoće li ga poslati?